znači mrči? Finalisti. Joj, loše mi je. Mrču pa pobjedila sam, joj, ne mogu da vjerujem. Prekrsti se još jedno. Još neko odavde, jebem ti. Pa dovoljno, connection. 15 sekundi. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Otključaj! Ajsne grudine. Dolazi nam Ajsni Grutin. Kako si? Ne bi bolje. Izašao sam više odavde, muka mi je. Koji je to zadatak bio? Da se sprdam i da me boli. Iskreno uspeo je, definitivno je uspeo. Ajsni, zvoli, čekate tvoj polubijeni drug. Ajmo, veliki aplauz za Ajsa! Odi! To mi je ovo poznato, kao nekad kad sam nastupao na binama, Su to sarme? Pojma, neko je dono iz mase. Sarma iz mase. Čekaj da vidim. Čekaj, živjeli? Mama, svaka čast! Rostfraj! A, to je neko ko? Rostfraj! Ko još ima priliku s Kalenićem da jede sarmu? Izvolite, sarme, odlične su stvarno. Vrhunska sarma. Ni Grutin, ni Ajs. Sad ćemo morati ti ja malo. Ajde opleti. Evo, nećemo ništa, samo... Jesi očekivao ovakav ishod? Evo, odmah to da pitam. Ja sam očekivao da ću ranije da odem. Znači, to si očekivao? Da. Iskreno, nemoj sad... Ozbiljno ti kažem, znate, ja mislio sam bravo da će Ojdanić da pobedi. Jel? Da. Zašto? Zato što Ojdanić pravio najveći šou za široke narodne mase. Razumeš? Da. Evo to. Plače kao što smo mi plakali kad je on odlazio. Pa da. Hvala ti Ojdaniću. Dobro. Isto. Zbog ovakvih stvari si mislio će da pobedi. Da, zato što je kreten, jedan debilski, a narod voli debile. I onda sam mislio da će on da pobedi, zato što je kretenčina, jedna glavata, ona majmunska. Dobro, pazi, ajde sada... Taj melos koji on piči, stvarno je on, jeste, ja priznajem da je stvarno car i kralj narodne te zajebancije, svaka mu čast, ali ispod seljak, razumeš? I evo i sad opet ispada seljak. Dobro, pazi, nismo sada u kući, ajde malo da smirimo strasti. Da se vratimo na tebe, ti si sada glavna zvezda. Evo i mene, hoće jaka sarma. Ali ajde, ti si sada bitan, nije bitan niko drugi. Mogu da vas zamolim samo za malo, pričamo sa dečkom. Evo ovako, da li misliš da bi ti veće šanse bile da si ostao sa Skajem do kraja kao jedna duša, dva tela? Misliš? Misliš da vam je tu veliki brat zabio, figurativno da kažem, nož u leđa? Da. A zašto? Pa zato što je sve to jedna velika zajebavancija. Ne, ali gledaj,
Ovako ste imali 2 šanse, onako samo jednu. Matematički. Niđe veze, u ekipi smo bili, ako su nas odmah stavili da budemo jedno, onda smo trebali do kraja da budemo jedno, a ne sad kao na kraju, ali nema veze, bole nas brige. Da, pa bole nas brige, tačno. Pa, da. Evo, pre nego što završimo intervju, bit će tu još vremena da se ispričamo. Da li te zanima da vidimo kako Mimi provodi vreme u kući? Verovatno se smara, evo. Ajde da vidimo šta radi naša pobednica. Mimačo! Molim! Hoću napolje! Hoću napolje, ljudi! Jer nas čuješ, Mimi? Čujem! Donesi majci! Strpi se, Mimice, još malo! Otvaraj, Milane, ne mogu više! Baš neću. Molim te, Milane, ne mogu! Pošalji mi Miloša, molim te! Evo, u pitanju su minuti, veruj mi. On mi poslati Miloša da me srete, molim te! Malog brata Miloša! Ko je Miloš? Mali brat! Mali brat? Da! Evo, čekate. Pošalji mi ga, nek me on sačeka! Evo, Mimica je nervozna, još malo će izaći. Ja predlažem da se vratim ovde na stage. Evo, opet smo mi glavni. Pa to, da. Šta, o čemu se, evo, tu smo. Nije keva, sarme su ekstra, ali nije keva. Neko je doneo, da. Reci mi ovako, ti iz kaj ste često komentarisali druge upućeni, imali ste ono, eto neki fazon, neki odbrambeni mehanizam, nešto, ili stvarno vam se tako većina nije svidjela u kući? Znaš o čemu se radi, prvo, hejtovali smo one glupave žurke, ako je ono žurka, ja sam stvarno Don Johnson, znači one žurke, to je igranka, evo moja keva pravi igranke u obdaništu za decu, takve igranke. Znači evo tu je može da posvedoči da su to igranke za malu decu, a DJ Klokan je imao takvu playlistu da bi mu pozavideo DJ Idiot, razumiješ? Znači eto, mislim, većini se svidelo, razumiješ? Je se većini svidelo? Naravno, vidio si kakav je... Da, mi smo seljaci, pa se nama svidjelo, ti si rođen na Sorboni tamo, na Jeleničanskim poljima. Zvijeni Ojdaniću, naduvaj mi jaja više, vrate, pumite, bre. Čuti! Deda ti je iz Šumadije! Neću! Ero, ajde, pusti, ovo nije sad tvojih 5 minuta, stvarno, daj, pričamo sa Ajsom. Ana dolazi kao barijera. Reci mi ovako, tvoje mišljenje i prokomentariš mi tvoje odnos sa ženama u kući. Žene su sve bile lepe, ja bi sa svakom volio da imam seksualne odnose, ali to sam znao pre nego što sam ušao u kuću, od toga nema ništa, tako da sam se i ponašao u granicama normale. Čekaj, nije valjda da si ih posmatrao samo kao seksualni objekt? Sam i sam kulirao na bazenu i gledao svoja posla. A eto, malo sam se sprdao sa Slađom, ali to više zbog dosade, ali znao sam tačno da od toga nema ništa kao i uvek što je to u Velikom bratu, tako da niđe veze, ima će toga već i bit će. Dobro, interesuje me jedna stvar, da li si, sem Skaja naravno, deluje me ko da nisi, ali možda nismo dobro vidjeli ili nisam ja dobro vidio, da li si stekao nekog prijatelja ili da li bi s nekim mogao da se družiš? Naravno, prvo Bićko i Borko, su mi okej. Jedini likovi s kojima sam visio na bazenu zajedno sa Skajom, Kaja je to isto bilo okej, samo što je malo smarala sa svojim ide mi se kuće. Pa što je onda, napljuva ste onako kad je bilo okej? Moj Deki, moj Boki. Evo, pita Kaja, pa ako ste bili okej s Kajom, što ste je napljuvali onako? Pogledaj žene šta ti rade sada, Kako da te napnem kad smaraš Jednu svaki si nominovao zato što je zgodna. Pa nešto smaram, brate, nešto smaram, nego si, znači... Izvini, Kajo, Idemo sad o tome zato što je finale i imamo pobednika. Ja mislim da te to i Moram me briga, brate, za šta ona sad tu nešto se drka kao šta očekuje. Ajzače, da li si očekivao da ćeš navući na sebe ovakav bez žena? Da. Jesi? Da, zato što su klošarke i bole me brige. Ajzače, čini mi se da si u zato prošlosti... govorim, bole me brige. Čini mi se da si u prošlosti bio jako povređen od strane neke žene. Čim tako radiš? Da, od nekoliko. Od nekoliko komada? Kao i uvijek, zato neću da se ženim. Čovjek se razočara u ženski rod, jel tako? Ne, ja obožavam ženski rod. Da ih nominuješ? Da ih platim. Šta publika kaže na ovo? Ukuđani, da li vam je drago što je Mimi pobedila? Morališemo. Mimi si ostvario super kontakt. Čekaj, Naravno, ti, Ajs, izvini. Ima taj
odnos Crnogorka je prava i to nema s njom, ja s njom nisam imao niti neki razgovor. Ali izvini, moram sad te pitam, stvarno, evo, sačekala te majka, tetka, sestre, ja mislim, da li je moguće da žene samo gledaš tako kao da ih platim? S obzirom šta mi se dešavalo, to je najbolje tako. Drugo je vreme sad, ipak je 2008. One su živjele u 60-im, 70-im godinama gde su vrednosti bile drugačije, a sada je to totalno otišlo mnogo više. Mislim da su sve žene... Prslo je sistem, prslo je sve.